ai toți gase sau la unii. Mii de mă n-apud. Vine, ide-te. Panoramuna, kip, panoramuna. A die glas Reiniger? Ispod umiva oni, ispod onog. Tako, samo ćeš razmuljat to. Jesi vidio što je skoro. Ma na suho, molim te. E, ajde da si uzmem slušalice iz GPEK-a. Idio je pomoć GPEK, idio je pomoć GPEK, zatvoriti, stavite to u GPEK. Dobro, nek bude sad tu sve jedno. Zašto ste mu tu pelenu stavili, pa neće pas u pelenu? Ako se spovraća da baci. Imamo uljeza, ja ne, kud si ti krenuo? Ovdje ja, lag. Maro je u svojoj košari zavezan, ili će biti zavezan. A mi ćemo valjda sad konačno krenuti. Gle ovo. Prema gore ideš s rukama, onak. Evo i ovog skretničara. Doviđenja. Ajde, ajde, ajde. Trubi. Polakše, može, ajde. Ajde. Aj pogurnite me da boj, da zale to uhvatimo. Brže mora malo, brže, brže, brže. Aj, hop, hop, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, ajde. Sporo. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Hop, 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 hop. Daj mi Maru malo. Onda ga stavi dolje, on se uznemirio. Zvojniće ste, gledaj luk. Ja nemam vjerovala. Ako je s tobom dalje. Ništa, krećemo, putujemo. Nemojte sad snimat. I to je to, vidjeli ste kako smo ispraćaj imali, kako sam ispratnicu napravili. Naša djeca, gledamo, mi smo krenuli i piše da smo u Zagrebu 1:15, kada ne bi nigdje stajali, znači mi ćemo u 4 ujutro. Tako da polako se vozimo, već smo se odvojili prema Stuttgartu i već sam danas prošao jednom ovuda ujutro rano i vratio se iz Nürtingena i sad bit ćemo ponovno. Ima trave, vidi, tu odi pošnjovkaj malo. Tu možeš šnjovkati, he? Maro je pišao. Evo nas na prvoj stanici. Prva pauza. Negdje prošli smo Stuttgart. Mislim da smo oko Ulma, negdje nisam iskreno ni pratio, samo vozim fino i uživam. Maro, šta ima tu? Ha? Šta ima? Moraš sve prinjuškati, jel da? Cure su otišle na pišanje i meni se piše, moram trpiti sad. Jer sam se pesekom vani, pa dok se one vrate, onda ću ja ići. O, njuška, njuška li ga. Moja mala njuškalica njuška, šta si nanjušio, Maro, ha? Maro, šta si nanjušio tu? Upišat ću se dok one dođu, evo idu. Vas dvoje spremni? Idemo dalje. Maro opet plače.
Maro, opet plaće, šta? Koji sam da ću ostati sam. Sad sam u gostu. Ništa, pićemo dalje. Hoće se mi. Ko duh si ovdje. Hoćete li sandvič? Ništa, idemo. Ne mogu. Ja hoću samo da ugasim kameru. Idemo dalje, idemo dalje uz njami njami, uz jelo. Ko kako vas svjetlo sad upalio? Ko je stisnuo? Ha, ja, oprosti. Evo ti tvoja. Excuse me. Ne, ne, dobro, u redu sve. Da. Vidiš kako je to dobra zamjena dok nemamo unučadi. Imat peseka, deći bebo mala. Ništa, gas, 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 dalje idemo. Imamo još 669 km samo. Sam ti je ma brak, rođena stvorena si za muške sportove. Pa dvokorak, da. Aljo! Aljo? Dođo smo pred granicu, izbacilo nas na staru cestu. Zašto? Pa neki radovi. Jebiga. Umleitung. Eto nas na 25 km do Salzenbruka. Do Salzburga. A? Dobri ste, rekao svaka čast. Jo, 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 idemo. Gonim ja njega, gonim. Pa spužim, da. A šalim se, nisam, ne, evo. Nisam, jesam malo na mjestima 160. Par puta 180, 190, 320, 230 i onda opet 220 i šalim se. Dobro, e, daj mamu se sam ti neš pitat. Pa pitaj, čujete. Di dođu zimske jakne? U spavaće sobi u ormaru. Aha, dobro. Vidjet ćeš vise. Desno, ali tako, desno. Pa, jedan je orman, gdje visi roba. Dobro, ajde. Jedna je tvoja stara, jedna ti je nova, sad koja ja ne znam. Dobro, vidit ću. Da, dole su. Okay. Što je tako dobro. Zima? Pa nije toplo, da. Dolje, dolje. Jer zima nije dobro. Toplo. Dobro. Ajde. Pa, dobro. A? Ništa, ajde. Da, da, možemo mi pričati, nama se, kad oći zovi. Dobro, zvaću sad, evo Ante mi došao. Ajde, ajde, mi vatrogasci, evo slušamo, pjevamo, dobro, baš nam je dobro. E, pozdravimo i mi njega. I pošto imam još vremena, ja bih da posalamim tetku Dajđu i unu stistrinu iz Prnjavora. Može. Ajde priči ti, evo mati priča s vama. Alo? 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 Ej. Jel me čuješ? Čujem, čujem. Alo? Pa alo, čujem te, da, nema zajebaj. Da, ja tebe isto. Ne bih te dao ni za flašu viskija. Ja jedva stojim, a za tebe ne postoji. Ajmo glasnije malo. Ne bi te dao ni za flašu viskija. Jo, morate jo, ajde čujem jo. Ajde jo. Tako reći. I ja je kao obično, za doručak si sebi spremila. Evo sad snimam, ja snimam video, ali ne stisnim snimanje i onda sam, morat ću Melita dati ovaj, jao kako lijepe zgrade ovdje. Došli smo u Österajh, jeste primijetili nešto drugačije ovdje, semafor je blicao zeleno. Znači Austrijanci ne postavljaju kamere, u Njemačkoj bude žuto, crveno i onda blic. Gle, akcion, ili radi još akcion da idemo, Bila Plus, vidiš šta ima, ne danas je nedelja. Ovako, morali smo zaobilaziti. Pred granicom smo morali zaobilaziti i izgubili smo 40-50 minuta bez veze, za ništa. Na veze. Nebitno, evo. Evo, vidite, vam se sviđa Salzburg. Da, baš bi ostalo. Baš lijepo. Baš mi je milo, drago što sam u Salzburg došao malo. Teddy, gle, imaju i Teddy-a. Da.
Imaju i OMV. Evo nas u ovaj svečarski trenutak kada je mi ulazimo. Znaš kada je video bio onaj svečarski trenutak. Evo nas, mi smo stigli 1 sat i 4 minute, imamo još 34 km do stana od kćerke i tamo ćemo onda prespavati doručak, pa ćemo onda dalje za Kutinu, još 70 km. Ko plaća naplatnu ovu? Pa, šali se, pa ja naravno. Evo nam ograničenja u Hrvatskog. 50, 90, 110, 130. Evo nas, 10 do 3, mi smo na kraju ipak došli u Kutinu odma. Ne znam kako je došlo do te odluke, točno uglavnom smo produžili dalje, čerka je ostala. Mi ćemo sad fino u naš krevet, malo odspavati onda. Šta je danas, nedelja, jel je? Je, da. Znači nismo bili od 8, 9, 10, 3 mjeseca i par dana, 3,5 mjeseca nismo bili ovdje. Pa ovo pa nije tako strašno, ha? Šta kažeš ti? Pa da, onda smo bili jedan dan. Da, dobro, jedan dan i prije tog smo bili mjeseci, ne, još prije, kraj petog negdje. Smo bili, koliko smo onda mi bili, 5 dana, tjedan ono nešto, bilo se nije radilo. Kad sam ja išao u Banja Luku za onaj ADR. Evo, rodno selo. Zašto na onoj strani nema svijeta? Pa pocrkale nekakve, valjda žarulje. To sam objasnio, to je sunčana strana, ona preko, zato nema. Kužiš? Crkle viš da ima, ali nema, ne rade svud. Evo sad recimo ovdje do gore vidim da ne možete. Da. Znaš da... Osjećate da ovo drveće naraslo, što je tu uz ovo, da se drugo ništa nije promijenilo u zadnjih 20 godina. Jel da? Sve isto kao i prije. Ko je tu umro, neki fenjer na prozoru? Umro je Boroš. Ko je Boroš? Ozbiljno? Da, to sam danas. Ko stari? Ljuče, da. Nije baš star, 60 je naš godin. Sad ću mi na rikverce naprakirat najbolje. Ja, ja oš ti otvoriti, jel ja ti izađem paš će i tako. Da. Šta se upalio senzor sad? Čega? Trave visoke izgleda.
A? Ja razumiju da su odroletali. Odroletalo. Smrdi sam. Sada niš ne vidim. Ja, unes. Sve. Oni su već u spavaće sobi. Sve nabacali samo vamo. Ništa, idemo sad spavat. Koliko je sad već sati? 3:11, 3:30. Od 8:09 spavat malo. Frižider uključit. Jesi si naučio vrata otvorit, ha? Jeli, kak si putovao ti? Jeli, mali, si dobro putovao, ha? Igrao bi se sad. Igrao bi se. I tu se zgliže, ha? Pa ćemo se igrat tu mi dva, ha? Ajmo sad u krevet. Ajmo.